Ja se zovem Violeta i prodajem najlepše ruže u latinskom kvartu i najviše naše Jugoslovene obožavam. Među nama budi rečeno, teta Violeta je prva načula da tu ima još nešto osim muzike. Šansonjerka Lora Prešak, inače gošća na Svetosavskom balu u Parizu, zvezda je najstarijeg parijskog kabarea Tri Čekić. Najpre se zaljubila u filmove i muziku iz naših krajeva, a kada je na vrata slavnog parijskog kabarea zakucao mladi muzičar srpskog porekla, ljubav je poprimila i lične dimenzije. Kada si počeo da se baviš muzikom iz Srbije? 10. godine, eto sa mojim bratom, blizancem, pa smo onda obrade pravili kao neki pop ciganski sa pokojnim Lazom Ristovskim u Beogradu i tako, eto, imamo 3 CD-a i onda smo eto radili po cijelom svetu. De la chanson française, surtout, de la danse, beaucoup de danse. Ja sam se bavila šansonom, plesom, sve to u kabareu u kome sam dugo, ali se putovalo po celom svetu. Trenutno pripremam novi album. Kako si otkrila muziku iz Srbije? Naravno preko Bregovića i Kusturice. Stalno oni. Ne znam kako bismo bez njih otkrili muziku iz Srbije, iskreno. I to je sad postalo hiper in, zato zahvaljujući isto njima radim u tom kabareu, zato što sad nismo više ni tajna muzička. Pravu vrednost vaše muzike Francuska još uvek ne poznaje dovoljno, ali polako otkriva. Za početak se interesuje gde ste. Ne ponižavam, vrlo sam ponosna na svoju zemlju, ali zaista mislim da smo muzički dosta zatvoreni, a da muzika iz Srbije, pre svega tradicionalna, zaslužuje da se upozna zbog mnogih vrednosti koje nosi, a i zbog sličnosti koje su među nama postojale. Taj spoj franko-srpski nekada što je bio preko Skadarlije, i Montmartre i ovih tekstopisca kao što je, na primjer, Alan Barrière radio za Dragana Stojnića, tako, to su, mnogo je bilo veza između naše i njihove muzike i mislim da ljudi nalaze neki duh koji su izgubili ovde. Mnoge crte našeg mentaliteta danas nisu toliko prisutne. Ne postoji više ono što se naziva našom pravom muzikom, ali smo, kao i mi, sačuvali slatku radost življenja. Baš teško pitanje, zato što sam se rodio u Parizu, vezan sam za Pariz, ali sam vezan isto tako za Srbiju puno i ne krijem da kad odem tamo i na dva, tri dana dobijem puno kiseonika i snage da haram po svetu. Kako su Beograđani reagovali kada si im pevao? Genijalno. Nisam znala da je Francuska toliko voljena i poštovana kroz muziku, zaista sjajno. Kad je bila Srbija i Francuska blizu, samo mi korak falio da budem tamo i ovam.
Laura, kako ste se upoznali? Slučajno. Već sam bila u Srbiji, poznavala nekoliko Srba i znala nešto o srpskoj muzici kada je u Slavni kabare u kome radim, Lethoma je, angažovan jedan Srbin, pravi Srbin. Upoznali smo se to neki 10. januara neke godine, ne sjećam se nikoj. 2006. Da li se možda sećaš šta je imala obučeno? Da, toga se dobro sećam, imala je neku belu košuljicu. Valjda kao i svake večeri. Kako pripremate zajednički projekt? Tu se ja dosta pitam, mada se ona ljuti, ali to je taj srpski duh, ja bi ga, ja volim da tu budem šef. Da li je teško pevati na srpskom? Iskreno jeste. Pevam na puno jezika, ali vaš, kako je težak. Ono što je najsmešnije stvari, što Lora mnogo gubi vremena na eto, tu gramatiku, ja nisam bolji. Ali ga sigurno impresioniram kada pevam na srpskom. Dobro, možda i napravim neku grešku, ali mislim da je jako dobro. To su ta događaja gde ja umirem od smeha, zato što ona promaši pola fraze, ali drži tera, nikad se nije zbunila, eto, čak se ja zbunim umjesto nje kad je čujem. Da sad slušaš što pričam, ako čuje, ubiće me. Ipak ćemo nastaviti da staramo zajedno, maksimalno, u Srbiji, Francuskoj, svugde. Ona peva odlično Edith Piaf i te franske stare šansone, a ja sam to hteo da napravim, da balkanizujem, da tu naš duh se puno umeša. Da pomešamo francusko-srpsko prijateljstvo, muziku, ljubav, eto. Ja mislim da bi trebali sad malo da požurimo jer nas čekaju. Ne bih svi omaš, ja idemo, da. Danas svojim programom branimo male i ugrožene kulture, a pre svega one koje imaju izuzetan muzički kvalitet. Tako publika obožava Stank, koji je Francuz i Srbin i koji sa strašću brani kulturu svojih roditelja. A Lore, kao rođena i prava Parižanka, brani našu francusku kulturu. Još jedna prođe noć i tako svaka u Parizu. Ima i Srbije u Parizu. Pet je ujutru. Pariz se budi. Stanko i Lora tonu u san. A teta Violeta je definitivno imala pravo. Želim sve najlepše. Dolazak i povratak.